tako da sve sam ispričala. Šta si mu zabranila? Da se druži sa Urošom. Gleda samo mene, kao što gleda. Ja će ti biti to teško? Neću. Neće. Ima da je ljubimo, neću se. Šta bi mora dosti? Je li vas evo Ivana zvala, šta je ona rekla? Da, Ivana me pozvala, pričali smo, pita je li sve ok, da li smo stigli, kažem jeste, sve ok, dobro. Ej, ja nešto kažem. Kaž. Pozdrav za sve koji zavide moje šaci. Tako ću samo da kažem. Je li ih ima? Ima ih mnogo. I ljube i onu stvar. Cijela nacija. A to što je njima krivo, što oni to ne mogu da urade, to je njihov problem. Jel čitate komentare? Jeste neko ko čita? Pa ja ne čitam, ali Stefan je taj koji čita, njemu to sve interesantno i kao, jao, šaci pogledaj ovo. Briga me, šta bre, da gleda više. Ja kad bih živela za drugi, ja ne bih bila tu. To su samo... Jeste mi ne bih bila tu sad sa vama. E, to se zovu slepci koji nemaju pametnije posla, ne gledaju svoje smeće ispred svojih vrata, ne gledaju smeće ispred naših vrata. Da li mislite da su u pravu ljudi koji pišu neke stvari naravno o vama? Naravno da nisu u pravu, zato što prvo neko ko poznaje, onda ga prosudi i proceni. Tako kao i knjizi. Tako da nemoj da sudiš knjizi po korici, prvo je pročite. Možda korica je loša, ali kvalitet je odlična. Mnogi ljudi... Da, piši, kaži. Možeš ti nekoga da... nekome da sudiš, a toga nekog nikad nisi vidio u životu i nisi s njim popričao. Ali eto, zato ulazim u elitu da dokažem ljudima kakva sam ja stvarno kao osoba, da sam ja jedna normalna, bože moja, nikoga nisam ubila, ljudi, shvatite to, ja sam samo srećna. A to ljudima što smeta da sam ja srećna. To je njihov problem. Ja nisam prijela. A mnogi ljudi kažu da vi uopšte nećete opstati, da on će tebe varati. To se neće desiti, to ja sam to rekao. Tako su rekli Dajan i Sneža. Pa i sami će ljudi to da vide. Da li su oni u pravu ili smo mi u pravu. Evo, mi koliko god ovdje radimo s vama i sve ostalo, mi vidimo koliko ti zapravo njoj pomažeš oko svega, koliko si tu za nju. Naravno. Koliko god se tu pisali ti komentari da ćeš možda... Mani što hoće, mene ne interesuje, 21. vijek i možda svako da radi što hoće. Šta? Nisu moderni. Nisu moderni, šta mi briga. A ovi koji nisu moderni mogu da mi pljunu pod prozor i da mi očiste auspuh. Stefane, zašto ljudi tebe ne veruju? Zašto mi ne veruju? Da. U tom smislu? U smislu što vaša veza, ljudi tebe ne veruju, kažu da ti si taj ko će praviti prvi korak da je varaš. Pa ljudi... znate kako, ne da je Stefan, da je neko drugi sa mnom ušao, to bi isti takvi komentari bili. Da. A šta bi bilo recimo da Stefan je poznat, a ja da nisam poznata, isto bi bilo pričao bi samo obrnuta. Tako sve da... bi bilo isto samo kontra. Ja, da. Ma nek priča ko šta hoće, zabole me, Stojko. A kako ti se osjećaš uopšte kao žena pored njega i svi, kao kolega je rekao, te komentare da Stefan će svakako tebe okrenuti leđa, pravit će haos, muvat će neke druge devojke tamo. Ti kao žena, kako se osjećaš kad čuješ takve stvari, pošto kažeš da ne čitaš komentare, a mi ti kažemo? Pa iskreno... Ja sad nešto ti raditi nešto sad. Verujem svom čoveku, verujem u našu ljubav, tako da ko ćeš da reći i naravno svako ima pravo svoje mišljenje, tako da ja verujem svom čoveku. Jeste, sad prvi put ćemo pričati baš ozbiljno, pošto mi smo čitali komentare kao on je rekao. Osjećam da ti sada si se uplašila nešto. Da li zaista si se uplašila? Ja da sam se uplašila ne bi ušla sigurno sa dečko vezi tamo da se bruka. Ja. Možda si ušla da praviš ime, da za pare i ja nešto. Ja ime sam imala i od svojih 15. godine to sam jeste, ja u mediji. To jeste. Tako da ja sam se pojavila još kao tinejdžerka, ali naravno ulazim zbog novca. Ulazim zbog novca, tako da... Ja. Sad ću da sklonim. Ana, ali stvarno, ovo, koliko god mi pričali, radili i sve ostalo, ti posle evo toliko, mi smo te viđali koliko puta u medijima, posle toliko godina si srećna i baš se vidi to na tebi. Pa, ja nisam srećna, ja sam presrećna. Uh-huh. Osmeh, ne skidam se lica, uživam u svom ženstvu, onesti, uživam pored svog čoveka, voljena sam, srećna sam, tako da što ne bi. Ja se trudim da dam sve od sebe za nju. Ja moram da te pitam ono što sve zanima, to je hoće li vidjeti Radu ponovo u realitiju. Nikad ne reci nikad, možda. Možete samo da nagađate.
Jel bi, kako bi ti reagovao kad bi ona ušla? Sačekao bi sa raširenih ruku. Rekao bi, evo moja Rajka, dođi! Dođi kod svog zeta. Da, inače, mama i Stefan se odlično slažu, tako da, i ona stvarno. Ona kad je nervozna, znate što ja uradim, ja uzem lepo cigaru i ovako lepo stavim usta. Tvori usta, ona otvori usta, ja zapalim cigaru i dosta, smiri se, ajde, auf Wiedersehen, idemo dalje. A da li će biti korak napred, tipa veritba, svadba, kad će to biti? Ja sam rekao javno. Da će to javno da bude, ja ću to javno da tražim. Ali vidjet ćete sve o tom potom. Okej. Okay. Ana, ko će pevati na toj svadbi? Ja. Pa iskreno, želja mi je da peva Jana, pevačica, Halit Muslimović, i može da bude Aleksandra Prijović, Đani, tako da ove zvezde. Jel bi u tom trenutku tražila da produkcija dozvoli da uđe i Rada i Rade, naravno, i Ivana? Da, naravno da bi zahtevala da ulazu moje roditelje i moje sestre. Smatram da su isto oni deo produkcije bili, tako da, da, to bi mi bio zahtjev. Stefane, zanima me, hoće se tvoja porodica pojavljivati, pa, kako oni reaguju? Moji reaguje, ono, moji nemaju ništa protiv daleko od toga, ali neće da se pojavljivaju, zato što mada su oni u Nemačkoj. Mada nikad ne reci nikad, njegovi roditelji su tako jedni divni roditelji, ja sam ih upoznala, tako pismeni ljudi pre svega, razumljivi, nisu glupi, prošli su sve i čovjek čim preputuje, čim vidi malo više svet, bude svetski čovjek, tako. On je svetski čovjek i njemu to ništa nije čudno. Moj otac je medicinski radnik. I Nemačko isto radi u bolnici. I otac i majka radi u privatnoj klinici, tako da mnogo ih volim, jako su dobri. Ono što je u Srbiji taj trend, ja moram da vas snimim ovako od glave do pete i da vas pitam koliko košta vaš styling. Moj styling košta, Balenciaga. Moj styling košta 2500 €. Samo patike su 1650 evra, majica 400, sad 150 i ova bermude, kako se zove, nekako 100. Ana, Chanel, Ana. Pa, bit ću skromna, neka narod to u komentari piše, tako da skromna sam, eto vidite po meni. A odakle vam pare za te stvari što kupujete? Pošto vidimo da ti isto imaš Valentino, Valentino, Chanel. Imam Rolex, narukvicu Rolex. Ja ću vama kažem, čovjek se treba snaći u životu da bi imao. Ajde da slikamo. Tako, odakle vam pare za to? Čovjek treba da se snađe u životu da bi imao. Imam bogatog dečka. Ja sam 7 godina bio u Nemačkoj. Imam dečka koji mi to sve pruži, financira, tako da... Ako za 7 godina Nemački... Nadam se da ću se bogato uditi, ili tako ljubav? Tako je. Sa helikopter da nas vode. Ajde još poljubat da... Hvala vam puno, uživajte. Hvala. E sad idemo gore. Aktivan, tako da sve sam ispričala. Šta si mu zabranila? Da se druži sa Urošom. Gleda samo mene, kao što gleda.